60 dinara paradajz, 20 dinara krastavac, 50 dinara kupus, 60 i tako. Šta kažu ljudi, jesu zadovoljni cenama ili ne? Nemam pojma, njima je sve skupo. A vama je li jeftino? Tako, tako. Mogle bi cene da bude malo veće? Pa mogle bi, krastavac je baš puno jeftino, 20 dinara. Kako ste vi zadovoljni cenama ovde na pijaci? Izuzetno dobro, gospodine. Ne žalite se, nije skupo. Nije skupo? Ba nije, gde skupo. Viš kako me služi. Izuzetno lepo služi čovek. Imate 2 kila 150 dinara brekse, 2 kila 100 dinara isto breksnice, imate 100 dinara nektarinice, kaj si je? Mi su zadovoljni, mušteri ili mi je skupo? Pa mislim da su sad malo povoljnije cene nego što su bilo ono supre. Da li ste zadovoljni cenama na pijaci? Znaš šta sam ja zadovoljna? Što imam 60 godine i 30 godine radni staž, sinko, a penziju nemam. Zavisim od ćerke. Kako ide prodaje? Dobro, samo mi kažete kako ide prodaje. Koliko je cena u Benici? Jel traže ljudi, jel kupuju? A, jeste zadovoljni cenama na pijaci? Jesam, jesam. Mislite da nije skupo? Ne, onako. Jug Media.